Voce tebi dobro dati, hoćeš biti noj sestija, milosiju toj slavnija. Hoćeš biti noj sestija, milosiju toj slavnija. Napravio novi jebom. A napiši tamo u komentarima. Kad ću tamo u komentarima? Ja se borim ovako, ja se borim ovako. Old school. Ja se ovako bojim. Ne mogu da, koliki su smradovi, pa ne mogu da verujem. Znači, ali što tebe je? Znači, smradovi su do smrti. U ime Oca i Sina i Svetoga Duha, pomaže Bog. Da Bog da, da sve što kažemo bude u istini njegovoj, iako dolazi iz naših grešnih usta i srca nemolitvenih, ali pravoslavnih, u malom pokajanju koje teže da bude sve veće, a pokajanje znači žrtva za veru, otadžbinu i bližnje. A ne molitva u sred kosovskog boja sa podignutim rukama dok tvoje bližnje seku na komadu. A upravo Vučići, policija, okupacijena NATO, imaju taj cilj da nam pravoslavlje svedu na poslušnu patrijaršiju, na nekoliko ljudi koji često su u apsolutnom poslušanju okupacijenim vlastima, gdje UDBA naručuje u svim kritičnim situacijama gdje će patrijarh i pojedine vladike da im zatrebaju. Ovo je zemlja Svetoga Save.
a Sveti Sava je sačuvao Srpsku pravoslavnu crkvu od latinske jeresi. Najveći napad u Srbiji danas je napad Vatikana i onih vatikanoljubivih ovde koji su se ušunjali u pravoslavne mantije. Njih je UDBA podigla na mesta visoke duhovne vlasti. Njihovu liturgiju Bog daje da bude sveta zbog naroda i na liturgije se mora ići, duhovno se mora živeti molitvom, postom, ispovešću, pričešćem, ali danas ne treba sve slušati, naročito ne ove koji već u vlast imaju, jer danas se vlast i u Srpskoj crkvi, nažalost, i u okupiranoj otadžbini na vlast se dovodi obično neko ko će da sluša vlasti ovoga sveta, ove okupacije. Rekao sam dole ispred vlade, ponovit ću još jednom, od ponedeljka treba gledati da se izađe, Beograd je to, ako budu hteli, bit će naroda protiv svih ovih javnih performanasa pederastije koji budu na ulici, da se ne osjećaju dobrodošli, ali glavno je da se narod pozove 17. Da se 17. ne mora da se žuri, može da bude i kasnije toga dana, ali da im se blokira aerodrom da ne mogu da se vrate. I nadam se da će toliko imati organizacija koje će to da učine. Da ih ostavimo par dana ovde, da se šetamo zajedno po Beogradu, da vidimo ko će gde i kako da se šeta. Ako im to sad upućujemo i ako bude spremnih, shvatit će da nisu ni dobrodošli, pa neće ni da dolaze. Ali, bez obzira na sve ovo, najbitnija tačka je, kažem, aerodrom, a ovde u gradu, centar grada, kogod vas poziva van Skupštine i Terazija, eventualno crkva Svetog Marka, mada i ona je malo tamo zabačena, kad odeš malo samo sa ove trase, kad je neki protest, policija napravi 100 kordona da ne možeš da izađeš na glavnu ulicu. Znači, ni u kakve budžake se ne zavlačiti, policiju toga dana ništa ne slušati. Znači, kad vam kažu, eno, tamo su vaši, ti ideš suprotno, ovamo. Znači, sve kontra od onoga što pričaju. Jer to su sve profesionalni, učeni, udbaški foliranti koji su tu da smute narod, kao što su sad pokušali s ovom pričom da će biti otkazano ili odloženo. Neće biti ništa ni otkazano ni odloženo, nego će ova policija da se pita hoće li da bude prokleta NATO policija ili srpska policija koja će da stane na stranu naroda, bez obzira koliko joj taj posao značio. Svi ćemo mi sutra, preko sutra da uđemo u fazu gladi i rata, sve to ide, nema što da se promaši, jer nepokajani greh vodi ka stradanju i sve nas to čeka i svi ćemo preživeti, da će Bog, i pravda i pravoslavlje će pobediti na kraju, a do kraja će dočekati oni koji budu služili onome što je učio Sveti Sava. Dakle, protiv jeresi, domaće izdaje i svega ovoga gde nam razaraju i porodicu i imovinu i decu i veru i sve što je milo i čestito i Bogu pristupačno bilo u rodu našem. Tako da, to je otprilike 17. Znači, sva ta pričica, krenut ćemo mi od krama Svetog Save, da, krenut ćeš, i onda ćeš doći do Slavije i doći ćeš do uske ulice Srpske vladara, gde policiju ne možda, more će da bude policija u uskoj ulici. Prema tome, ne pozivajte narod na jedno mesto, možete eventualno, ako ste toliko pobožni, crkva Svetog Marka, evo je ovde, tu je urgentno, narod neka proba da dođe u centar grada sa svih strana, jer ovo je
bezakonje, ovo je ponižavanje kompletnog naroda, gaženje javnog morala i uopšte elementarno je ljudskosti, promovisanjem nečega što treba da bude ekstremna sramota i bolest koju treba lečiti za nešto što je moguće promovisati i u školskim ustanovama, što sad pokušavaju. 10 predmeta imaju već oštampane knjige. Sve to Vučić je uradio, Vučić je organizuje paradu 2019. Brnabićka je konstantna gej parada i ne može da pravite litije Vučićeve policijske i da se sve to zaboravi, a vi da se šetate i da nam pričate da je svako neblagosloven ko ne bude došao i koje kakve gluposti. To je krajnje licemenija i zloupotreba krsta časnoga, svetih ikona, ako tako nastavite. Ako su ovo sve što ste dosta radili bile pripreme da izađete 17. i ako 17. izađete bar ovde kod crkve Svetog Marka, ja ću od svih da tražim oproštaj. A ako nastavite da radite ovo što ste dosta radili, jer u krajnjem slučaju, ako ništa niste pogrešili, strašno ste pogrešili, strašna je prevara bila što niste već početkom avgusta rekli gde ćete da budete 17. Kud plovi vaš brod? Šta ćete da radite u dan D? To policiju interesuje, ovo je ne interesuje uopšte. A 17. je glavni problem policije aerodrom, tu ne treba puno ljudi, 1.000 ljudi tamo, ostali u centar grada. I svako sa svoje strane ovde da se probije do ovog centra, jer ovde im je zakazano u 17 sati. Treba krenuti taj dan još od rane zore. Aerodrom bi trebalo blokirati bar par dana posle toga, to ako se otvori mogućnost, i autoput i sve komplet, pa da vidimo koliko imaju hrabrosti i koliko su istrajni u služenju đavolu. Sećam se, ja ne znam više koja godina, ali čini mi se 2014. Kažem, sve ovo sam gledao. Evo, ovo je tipičan dokaz zašto su napravili ove Vučićeve litije, a niko nas nije zvao. Zašto su počeli da prave nešto? Da nam pokažu da je mir i stabilnost. Kaže, neće agresivno politički ništa da radite. Se prigovaraju nama, mi kao hoćemo. Kako da ne radiš ništa agresivno? Koji si ti folirant? Kakvo pravoslavlje? Kad imaš domaćeg veleizdajnika, koji ti pobi narod od? Ismeja veru, razruši tradiciju, potima decu i ti se praviš, ideš nešto, se moliš. Kom se Bogu moliš? Imao je običaj da kaže otac Avakum iz Lelice. Za nekoga ko se folira, ko se pravi preterano, previše ovako pred ljudima, da je pobožan. Tako da, sećam se dobro, sve sam ja to sa njima doživeo. Samo kažem, Boško je tad određivao posao tih šetnji u oči gej parade da malo zamaja naroda, je kao narod nešto pokušao, dan pre parade to urade. A na dan parade je imao zadatak Mladen iz obraza, isto od Baščić, da povede narod kod hrama Svetog Save i tako nešto tamo po periferiji da idu da se mole. Jedne godine ja nekako, isto koji sa ovima, nekako ih isprozivam da pristanu da ne idu bar od Patrijaršije do hrama Svetog Save na dan parade, nego da krenu od hrama Svetog Save pa nek idu kao do Patrijaršije. A ja pomislim o sebi, rekao, krenemo mi od hrama, krenut ću i ja s vama, rekao, samo po tim uslovom, ako ćete da krenete u grada, ne iz grada. Ali to je te godine moglo kad je se pravila ta pederska nastranost i promocija razvrata onda u SKC-u i u Manjižu. I onda je to bilo blizu, ajde, rekao, dobro, krenemo od hrama Svetog Save i kad dođemo do Slavije, Mladen će pokušati da tamo ih odvuče, a ja ću da kažem, idemo pravo. Međutim, kako sam ja imao neki manji onaj megafon i ja se spremio i počeo da vičem da idemo pravo, on ima neki veći, ajte ovamo, idemo Beogradskom, pa i obiđoše paradu, ovuda uđoše u bulevar i odoše u Patrijaršiju. Tako i ovi sad. Znači, od hrama nema šta da radiš, možeš policija 100 puta da te zaustavi do skupštine i do Terazija. Kod Patrijaršije nema šta da se zaglaviš, onda neće ti dati da prođeš tamo kod francuske ambasade, već imaš pedarsku zastavu
za 2022. godinu na ambasadi i oni prave žorku, znači te uličice sitne se lako od policije zatvore, možeš samo da kmečiš tamo. Ili si to i planirao? Kod ambasade. Kod patrijarši. Sve to jedno uz drugo. Tako da, eto, sve smo to dosad mnogo puta vidjeli. Nije narod taj koji se pojavio na ovim litijama loš narod. To je naš narod, većinom pravoslavni. Ali je pitanje, ili ovo ovdje nije čuo, ili mu ovi naravno skrivaju ovo što mi pričamo ovdje, ili već jedan deo, dobar deo njih zna za ovo, ali se plaši, jer mi ništa ne pripremamo u nedjelju, ništa kad se ništa ne dešava, ništa ne pozivamo da zamajavamo, nego pozivamo ako smo već na ulici, znači situacija je ozbiljna. Mi 6,5 godina pričamo ovdje, situacija je ozbiljna, mora nešto se uradi hit. Ali vi volite da idete DMS-a, ne može DMS-a. Mi mora sabornost da steknemo trudom i mukom. Ovdje smo se dogovorili da se ovdje naprave tribine, da poređemo svaki put kad dođemo ovdje 6 sati stolice. Da dođu ti koji hoće nešto da organizuju. Da vidimo ovdje pre nego što mi napravite tu litiju, da vidimo u čemu je problem. Neće oni to. Ja i što neće, nego kako sve urade ono što policiji se sviđa. I poslije kad im kažeš da tu ima udbaša, on kaže prozvana si sve udbašima. Ma nemoj. Nisam ja vas prozvao udbašima, nego sam rekao da sve što radite, radite ono što se sviđa policiji. Niti ste u dan D na mjestu gdje treba, niti spominjete da ćete, gdje ćete taj dan biti. Ne pričate o domaćim izdajnicima ništa. Pričate samo o miru, mi ćemo da izađemo, kaže, i da stanemo ispred tih. A kako ćeš da dođeš da staneš u njihovu trasu? Imaćeš 20 kordona da tad. I ti moraš prvo da odguraš policiju, da spojiš policiju i pedere i onda da nešto uradiš. Odguranje. Niko nije rekao da treba policiju ubijati, prebijati ili nešto. Voli gurati. Narodu špic. Bude li sučeljen sa policijom u 3 špica, pa gdje probije, gdje se probije, ide se brzo u toj liniji, odmah da se prođe taj kordon, pa sljedeći, ideš dalje. Ako bude Srba među policijom, oni će vas pustiti. Naravno, niko ne smije da dira policiju ni da bije, ako oni biju, trpi i guraj. Narod mora da prođe, jer ovo je totalno bezakonje, jer je narod država. To oni zaboravljaju. Narod je država, tradicija, vera, Srba, pravoslavna, to je država. I crkva i država, to je jedno. I duša i telo. I to se zna šta je. A ovi bi trebalo da budu servis koji u tom duhu služe narodu. Međutim, njima se i pojavi narod, oni opet rade nešto što im okupatori, mentori njihovi naredu. Idu luda vremena, nešto sam razmišljao pre neki dan. Ja u ovog Putina, oni veruju, najlakše je verovati u nešto lako, ostvarivo. Sad će Putin da dođe da nas oslobodi, neće, jer on je čovjek ili jevrejin ili komunista. I ovo što rade u Ukrajini, to su bajke za djecu. Krvave bajke. Imamo mi pesmu od Desanke. Krvave bajke. Krenuli Rusi u građanski rat, po zgradama i po poljanama i nemaju si, najveća sila na svetu, nemaju dronove. Pa to ne mora da mi objasni niko živ na ovome svetu da Rusi nemaju. Pa gdje su pošli? To je nevjerovatno. To samo može glup čovjek, nevjerovatno da poveruju takvu glupost. Mučenici na frontu, vojnici kupuju dronove po par iljada tamo rublji, pa osnovna stvar da vidiš neprijatelja gdje nemaju ništa. Ratuju u lukovima i strelama, M troše staro oružje, M im je očigledan cilj da pobiju više Ukrajinaca nego Rusa. Sumnjam da je Putin jevrejin, to ima knjiga o njemu, koju je napisao bivši rabin ruski,
koji se primio pravoslavlje i ispričao da je dok je bio rabin Ruske federacije u vrijeme Jelcina pričao sa ministrom ekonomije Izraela koji je bio isto ruski jevrejin i da mu je on rekao čućeš za koji mjesec za Vladimira Vladimirovića Putina 94. 5. 6. ne znam koje to godine bilo čućeš za Vladimira Vladimirovića Putina mog brata od strica koji će biti sljedeći vlada Rusije. Niko to tad čuje. Kaže, ja zapamtim to ime Vladimir Vladimirovič Putin, neka čuo. I onda je, to je projekat jedne iste čeke KGB-a, oni koji su okupirali Rusiju, jevreji. Isti ti jevreji vode i Ukrajince i ove. I sa šta se dešava? Očigledno je da oni prave novu Hazariju tamo. Jevrejsku rezervnu republiku. To i ovdje izgleda. Jedan deo ovdje, jedan deo tamo. I sad, da bi oni bili sigurni, ovdje znaju za nas Srbe da smo mi prihvatamo svakoga. Preće da postoji opasnost da mi nešto izdamo i da preverimo, nego da nekog nagovorimo da postane pravoslavan. To mi... Mlake vere narod probudi se samo kad je veliko iskušenje. I onda stvarno ustane da brani veru i otečbe. A što se dešava u Ukrajini? Ja, ovo mi sve liči na opasan projekat. Kao da su pustili 20 godina da školuju djecu, žene, omladinu, da mrze Ruse, da mrze sve što je rusko, da jednostavno stvore, da ponude narodu maksimalno da zamrze. I onda kad su zamrzili dovoljno Ruse, onda im sad daju maksimalno oružje, Rusi ne mogu da veruju koliko ih šalju da ginu ove Ukrajince. Znači, daju sad time što mrze Ruse, svi da izginu. Jer ti što mrze Ruse, oni će sutra da mrze i Hazare i Jevreje koji dođu. Jer su ih nagovarali na nacizam, na ovo, na ono, znači na sve što, da ih kao da su htjeli da ih probaju. Aj, postanite malo nacisti, jel jeste postali, aj se svi lepo da izginete. Sad će izgleda i žene i devojke koje su primile taj duh. Svima oružje i tamo iz Gibenija. Oni planiraju treći svjetski rat koji će biti ne da sruše zemaljsku kuglu, nego da pobiju što više ljudi. To je plan bio i špriceva, to je plan bio i ove ekonomske gladi koje planiraju, to će biti plan i rata. Samo da pobiju što više, a da bi pobili što više moraju da imaju obe strane pod kontrolom, pod njihovim vojstvom. I onda kao ovima se pokvari nešto, pa ih ovi pobiju, onda ovi pobiju vrate ovima, pa onda ovi ovima. Pa su ovi slučajno sad probili, osvojili parilja kilometara, pa će ovi njih, pa će onda ovi njih, to nema kraja, niti kakve logike, niti smisla. Tako da, sve ovo što se dešava, imate svakodnevnu gej paradu u liku pederke na mjestu premijerke, imate Vučićevu, Šiptara Vučićija pripremu te pederke da izda Kosovo u roku od 2 godine pa postaje smeni. Imate izdaju svih ingerencija Srbije i elementarne suverenosti na Kosovu koje je ovaj poništio, svakim danom poništio i sad s ovim tablicama. A napisao je, pazite, na granici na srpskom i na engleskom jeziku da to nije priznanje Kosova, nego samo im je malo priznao registarske tablice. Kao Republike Kosova. A nije napisao na šiptarskom, da obavesti i Šiptare, da njih ne obaveštao. Njima ništa nema da poruči. Tako da, koliko smo izdaja pobrojali još samo na ovoj liti danas, da ne pominjem sad u krug, ali očigledno je da pripremaju i stolicu Kosovo, Ujedinjeni nacija, i sve će to da predstave kao da smo eutanazirani, kao pod nekom neverovatnom anestezijom, gdje samo pojačavaju udarce i pojačavaju drogu. I pojačavaju jedno, pojačavaju drugo, jednostavno narod, svaki dan sve veće izdaja i sve veće ćutanje. Ali evo vam, ovo je savršen pokazatelj na primjeru ovih litija, kako oni rade. Ne slušajte ih ništa šta pričaju. Šta komentariš? Jer sve je laž, na delu se vidi. Ja nisam znao nikoga ko je udbaš, nikad s njima pričao nisam. Znam neke inspektore kojima smo prijavljivali skupove tamo iziđenja, mada likove zaboravim, i to je sve. Ali oni jednostavno znaju
znaju kako da nauče te lažne patriote da zapaljivo govore. Ko kad bi ja sad vam došao? Narode moj, spremite se, pobedit ćemo ih 17. I svi odete oduševljeni, odete kako to izgleda. Ali ja nemam nas 20. I 17. kad izgubimo, ubijete se u pojam i odeste sljedećih 10 godina da se povratite od šoka, da vidite. Znači, ne obodravaju te, nego ti daju lažnu nadu, pobeđujemo sigurno, a znaju, a vodete u glupost, znači glupa ideja skroz i teren, da bi se razočarao još više. I to upravo radi. I razlika među ovilitije što mi kažemo da je Vučić i Šiptar i veleizdajnik zaslužio 16 na tema do sad, a oni prođu pored njega i odu negde tamo da se nešto mole. Nevjerovatno licemjerje. To nije pravoslavlje i to mora da se jasno razgraniči. Ovo je čista policijsko foliranje, ponovit ću još jednom. U avgustu je policija htjela da im poturi ove neke, nisu ni svi, ali neke koji su pod kontrolom, da sazovu neku leti u avgustu, da se vidi koliko ima ljudi. E sad, neki se varaju pa misle, ali nisu ih pustili na televiziju, to da je Vučićeva litija, oni bi pustili na televiziju. Ne bi. Na televiziji su drugi gledalci koji su začarani i od njih nema ništa. Ali na internetu ovi prevaranti, kao što je ovaj Srbin Info i ta linija prevare, ima njih dosta tu. Sve je to banda jedna ista. Sad tako na Srbinu Info jutros nema ništa od ovo, samo najava Patrijak dolazi sutra, kao to regularno sve. Oni su pravili litiju, ne kaže ni hvala, ni tkudi, ni tkvali, nego eto stiže Patrijarh. A oni znaju da će Patrijak da uspava narod. I ništa. Uspavat će ga, svima odgovara njima, jer su to hteli, od početka su to radili. Jer nisu prvoga dana rekli šta će da rade 17. To policija interesuje. Ako policija vidi da 17. ne pretiš ni sa čim, nećeš odgurati kordone među pedere, što to njih ne zanima. Tu možeš pričati. Ne plaše se uopšte. Vi će vašemu da provedemo da šetate od Hrama Svetog Save do Beograda na vodi, a ovi vamo će šetati. Pa kada ovi prođu kroz centar, onda možete i vi malo u centar. I ta pričica je već viđena mnogo puta. Nego, kažem, pojavio im se mnogo veliki narod, pa su onda morali nečim, pretpostavljam, ne bi ovo smio da pričam, jer ne znam sigurno, ali 90% pretpostavljam da su vladiko Nikanora nečim ucenili da onako mlako dođe, onaj mlaki govor održi. E sad nisu izla uspjeli ni s time, i to naroda što se pojavilo, iako su ga odveli na periferiju dešavanja, ipak se plaše i toga, i sad stiže sutra Patrijarh sa uspavankom i sad će ovi sutra da nose transparent ove Vučićeve patrole. Sve su to Vučićevi, jedne patrole, jedni Vučićevi antiglobalisti, pa imaju Vučićev Srbin Info, pa imaju Vučićevi pravoslavci, pa imaju Vučićevi episkopi. I sve će to sutra da se ujedini i da pravi performanse. Ovo su performansi parade, a pravoslavnima da prave parade u vreme genocida i izdaje je prokleta stvar. Licemerna i prokleta. Pa ko se urazumi. Samo ih treba pitati, eto vam narod, eto vam kritična masa, vreme izdaje genocida, šta ste uradili sa njima, što ste ih odveli na periferiju, što nisu ovde, gde je centar izdaje. Stalno ćemo ovo da ponavljamo. Jer ovaj narod mora da nauči na primjeru dela, ne šta pričaju. Pustite ih šta pričaju, opasno su naučili utpišiti kako da pričaju. Pre neki dan sam gledao, neko mi poslao govor Nenada Čanka iz 80, sad ne znam koje godine. Ja prvo nisam gledao ko govori, vidimo oko Šešelj, razumiješ, a nije glas Šešelj. Srpstvo, ćirilica, tradicija, pravoslavlje, naši, mi ćemo pobediti. Velika Srbija, šta je rekao, pola... Tad je imao taj zadatak. Znači, savršen govor. Tad je imao taj zadatak to da priča. Posle su ga promenili da bude malo žuti, a Šešelj prevoze ovo. To je banda koju bagra, znači, domaćih izdajnika, prokletih, zlotvora i svega ostaloga, koje ne treba da slušate jer će vas prevariti.
ne može da bude niko toliko lukav. Ovo samo može Antihrist da bude lukaviji od ove ekipe koja je u Srbiji. Da se pazite, da čitate sve te oce i da ukapirate da bi napravili sabornost i nešto veliko, mora da se potrudite malo više. Imate ovde poziv svake subote da se ovo jača, niste hteli, ali ćete katad ili morati ili ne znam šta da vam kažem. Mi ne možemo, završit ću sa time, ovo je jako važno, ponovit ću još jednom to sam rekao i kod vlade. Mi ne možemo sazvati dan D da se ustane protiv izdaje i okupacije, koliko se može, koliko je do nas, jer to neće da širi ni lažni rodoljubi po kanalima YouTube-a, ni ovi mainstream lažne opozicije i ovog lažnog režima. Ali evo ga, ovaj 17. odličan datum. Znate i vreme i čas. 17. pre podne kad stignete, što pre imate ceo dan fore i dan pre i posle, 17. ovde i protiv Evropske unije, jer će tu biti sa pederima evropski ovih raznorazni stručnjaci, i protiv izdaje Kosova, i pederke premijerke, i Vučića veleizdajnika Šiptara, i svega ovoga što nas je zadesilo, i izdaje Kosova koja je preključe još dobila dublji nivo sa ovim, i svega ove prevare, jer nas ubijaju, a da ne znam, ubijaju nas na Hvarno, i narod jedino što može u vremenima izdaje ove da se negde pojavi, da ih uplašimo, da ako, da Bog, da proglasimo izdaju i okupaciju, pa i da ih povatamo ako se otvori prilika, uz pomoć policije koju ćemo ili odgurati ili će ona pomoći da to uradimo. To je sad izbor na svakome, ali da znate da je genocid u toku, da genocid ovde u raznoraznim detaljima opisujemo svakodnevno i podsjećamo, i da je izdaja strašna, šta si uradio sa narodom koga si dobio, koji ti se pojavio, gde si ga odveo. Strašna izdaja. Znači, to je strašna zloupotreba. To je možda od nekih poslednjih šansi da se malko zaustavi ova kolotečina laži, izdaje i genocid. Strašna odgovornost je ovo što vi rade sad. Maso su dobili, narod su dobili, a oni pričaju samo o gej paradi, o pederima. Koji pederi? Pederi su sirovina u rukama domaćih izdajnika i ostali belosvetski barabo. Sirovina. Ko ovi navijači, to su sirovina. Samo njih ne šalju u centar, nego i šalju po stadionu. Ako neće da budu sirovina, nek se odvoje od svojih nameštenih vođa tamo, od zelanja po utakmicama, i nek malo razmisle o smislu života, o pravoslavlju Hrista Boga koji je zbog nas raspio se, blagovest doneo, vaskrsao da se ne bi plašili, i čeka nas u večnom carstvu njegovome pravoslavne, pokajane i požrtvovane za veru i otačbinu. Tako nam Bog pomagao, a ovim Bože zaista.